zato postoji osiguranje. To kad se desi kompanija koja uložila silne pare i u brend i u ljude i u objekat i kad izgori, a nemate osiguranje koje uvek minimalno košta sve što ste uložili, onda tek reagujete, ali ono unazad, što se kaže. Tako da su oni tu u stvari videli sve ono što godinama sarađujemo, da je imalo smisla, a mi opet kažemo, osiguranje obično voli da kaže uvek je dobro se desi šteta, ali ona marketiška šteta. Šta to znači? To znači šteta koja ti ne pojede mnogo rezultat, ali se desila da klijent koji se osigurao kaže pa ovo radi što sam kupio. Jer ako se ne bi dešavala šteta nikada, dođe vam pete godine klijent i kaže što ti ja plaćam išta kad mene Bog pogleda, nikad mi se ništa nije desilo. Onda ti krećeš da ali kad se desi, ali kad se desi, da, kad se desi ovakva vrsta štete, onda ne kažete nikad kao da, trebalo se desiti, nego ozare morala meni i sad. Da, imam za uvezi sa tim dva pitanja. Prvo, dešava se da se kompanije tako velike i značajne osiguravaju ne samo kod jednog osiguravača, nego kod više. Jeste ovoga puta samo vi bili osiguravači ili su imali samo još? Samo mi, ali sad da ne bi tu, ja inače sam obećao sebi, a onda i drugima, da pošto je naša industrija dosadna, suoparna, uvek je u nekim brojkama i tim izrazima koje niko ne razume, mi u Generali prelazimo na taj B1 jezik, što se kaže da priđemo na jezik komunikacije za srednju školu i to nam je sad na nivou strategije u naredne dve godine ambicije, tako ću ja pričati na tom B1 jeziku. Pa dobro, B1 Dragane, jeziku. Sad nas je Uroš podigao na da, najpametnije na svetu, ti nas spuštaš na srednju školu, ne. Pa mislim... Moram tako, zato da. Mi smo sami osiguravali, u osiguravanju se gleda koliko je kompanija snažna preuzme određeni rizik. Znači, rizik od imleka, pošto je mlečna industrija takav da može jedan da uzme rizik, ali postoji reosiguranje, to se zove ovim jednostavnim jezikom, izvezete deo rizika, tako smo mi zadržali taj mali rizik na sebi u Srbiji, a sve smo podelili po Evropi onima koji su bili zainteresovani da jednu modernu fabriku u Srbiji osiguraju. Tako da, kad se desila šteta, rizici su se podelili. Mislim, za informaciju za ljude, jer malo ljudi ovde razumiju osiguranje, verovatno, a to je kada avion, ne de Bože, padne, nikad nije jedan. Da. Jer nema polise sa cenom koja može da spasi kompaniju da kada avion se sruši. Znači, podeljeno onako da kažemo u slengu, deo prozora, repa, motor i tako dalje. Tako da, eto, to je to. Znači, sami smo osiguravali, nismo imali nikakvo sa osiguranje, to se tako kaže. Dobro, sad da ne idemo u detalje. Mada može biti interesantno ko je sad od reosiguravača delio tu štetu, ali nema veze, išli smo duboko u problem. I suviše bismo personalizovali, da tako kažem, problem. Ali me zanima tehnički, kad kažeš da ste im pomogli odmah da krenu, šta to znači? Koju količinu novca od ovih, jel su bili osigurani na 100 miliona? Ne, nisu, ne. Ja kažem, to je to maksimalno moguća šteta. Jesu maksimalno bili osigurani ili... Jesu bili maksimalno osigurani, ali ne mogu da kažem koji je iznos štete bio. Bio je jako veliki. Dobro, to ćemo saznati medijima, uskoro, jel da, tako? Da. Kad ste rekli konferencija za štampu? Pa mi su dogovorili... ne, da vam kažem... Čekite vas, to ne interesuje. Mislim, dobro sad kad pričamo o tome ovako. Generalu je u Srbiji bio interes da odmah izađe u javnost i da kaže iznos štete i da pokaže koliko je snažna finansijski čvrsta kompanija da to kad plati i dalje stoji na nogama i nastavlja dalje da servisira sve obaveze. Nama je bio to interes, ali smo ispoštovali i želju partnera i zajedno sa partnerom rekli da nećemo pričati o ciframa dok ne dođe vreme da oni kažu stigli smo do faze kada možemo da otvorimo fabriku. To je malo nezgodno i klijenti kako će da razumeju šta će. Tako da, mi smo odmah reagovali. Znate kako, kad se desi šteta, čekate da izađe policija, uviđaj, pa da se tek onda, mi smo brzo reagovali da neke prve sigurne, izvesne stvari odmah finansijski pomognemo. E, to me zanima. Da, koliko je, to je ono što, se, što ne piše u ugovoru, to je ono što je odnos, ono, human touch i odnos partnera s partnerom, da si u njegovim cipelama i da znaš šta mu u tom trenutku znači. Mi smo tad to uradili i to je ta pružna ruka što je Bojan rekao. Da. Jer inače u ugovoru pišu neke stvari, kad sve složi, onda reaguje, to možda bude posle 6 meseci. Dobro. Evo, Zorane, Vina Štediša takođe ima sigurno slučaj, pa kad smo već kod ovako tih velikih šteta, koja je vama ostala iz iskustva jedna od većih šteta koju ste podneli i kako ste to, koje je isplatilo osiguranje? Vina Štediša. Pa evo, to je bilo otprilike aktuelno u ovo doba, 2014. godina, ako se dobro sećam, poplave u Srbiji.
Mi smo neposredno pre nego što su poplave nastupile, pa učinili nešto što se desilo, čini mi se prvi put posle Drugog svjetskog rata, da je jednu veliku državnu kompaniju osigurao neko ko nije državna kompanija. Uh-huh. Naime, ne celokupnu imovinu EPS-a, ali dobar deo imovine EPS-a smo preuzeli u rizik 15. aprila. Pa usrećili ste se. Pa zato su vas i uzeli, zato nisu dali Duravu. Znači, to je bio onako da kažem dobar tajming. I evo sad ste me posjetili, sjećam se, malo je vezano za neki moj privatni život. Neposredno nakon toga, sad onako veliki uspjeh, dobili ste velikog klijenta i tako dalje, ja uzem godišnji odmor, uspješni praznici sa porodicom, odem na put i pre poplava se desi jedna velika šteta na EPS-u. Havarija je bila u pitanju, ali daleko manja naravno. I onako dobijem poziv, telefonski, bio sam u inostranstvu, kolega me pita, je li ono beše kod vas? Ovo što kaže Dragan, PKD. Sad ja prebiram po glavi šta je kod nas, šta nije kod nas, shvatim da je to također u našem pokriću i onda naravno krene poplave. Ja sam se prvi put u svojoj profesionalnoj karijeri susreo sa takvim obimom štete. Ovo što je Dragan pričao o Imleku, to imate požarnu štetu i ona je zaista velika, ogromna, katastrofalna, da tako kažem, jedna velika fabrika izgori. To sad povlači materijalne štete, prekid rada, hiljadu nekih stvari, složena je procedura procene. S druge strane, imate jedan prirodni rizik koji krene da se ostvaruje i on se ostvaruje i vi ne znate šta je sve oštećeno što je kod vas. Mi smo drugi dan ili prvi dan nakon početka cijele priče dobili upit od naše centrale da damo procenu štete. Ja kažem kako da dam procenu štete drugi dan, pazite, voda još nadire. Gdje je koji auto parkiran, koja kuća je osigurana, koja fabrika je osigurana, sada EPS znamo gdje je termoelektrana u Venovac, to svi znamo, ali ko zna gdje je još to šta. Onda smo i našeg sistema vadili one osigurane sume, lokacije, sabirali itd. i došli smo do neke cifre koja je bila dramatična, a naravno kasnije se to sve rešavalo. Ono što je bitno, to je sada Dragan istakao i ja se potpuno slažem sa tim, mi imamo polise, ugovore, uslove i to je slovo na papiru koje sad svako neko treba da ispuni svoje obaveze koje je preuzeo. Ali sada je jako bitno da klijent osjeti da to osiguranje koje ima funkcioniše, da ono suštinski znači financijsku zaštitu i da u što je moguće kraćem roku izađete sa određenom aktivnošću prema njemu i u onom nespornom delu, dok još niste utvrdili tačan iznos, ali ono što je nesporno, izađete i date akontaciju, platite, pomognete. Mi smo to učinili i to je da je išlo na jako dobar odjek. Mi u tom poslu nismo bili sami, imali smo partnera. Moj uvaženi kolega malo to što je preuzimao vire. Da smo mi napravili taj centar. Znači, radili smo to zajedno, u dogovoru i tako dalje. I na kraju krajeva, cijela ta priča je prošla, mi smo iz toga izašli, upravo ovo što je malo pre rečeno, sa utiskom da smo dovoljno ozbiljna i snažna kompanija da možemo takve rizike da preuzmemo, ali da me ne shvatite pogrešno, upravo ovo. Takvi rizici se reosiguravaju, dele, cepkaju na sitne delove i na kraju, verovatno kad biste podvukli crtu, vidjeli biste stotine učesnika neki koji su platili po mali deo štete. I to je pravilo kako funkcioniše osiguranje. Ali mi smo misiju ispunili, klijent je dobio financijska sredstva da se vrati u pređašnje stanje kako je to bilo prešlo. Uh-huh. Evo, to mi je ovako upočatljivo stalo. Kad smo već kod šteta, ovo su realne štete koje su se dogodile i prave, međutim, za osiguranje je karakteristično, pogotovo u nekom prethodnom periodu, da ste vi imali gotovo sva osiguranja u Srbiji, a pouzdano znam za obe vaše kuće, da su imali lažirane štete u smislu prevarnih šteta. I da, boga mi, su dosta, mislim, ti vratovi sa kragnama, trzajna povreda, onda ujed pasa i tako dalje, toga je jedno vreme bilo, masovno se dešavalo po Srbiji, pogotovo po većim gradovima, pa me zanima kako to iz vašeg ugla izgleda, jeste li se rešili tu enigmu povređenih vratova i ujeda pasa? Pa evo, da vam kažem nešto. Znači, prvo, mi
pričamo o takvim stvarima, uglavnom smo jako kritični sami prema sebi, da kažemo da smo mi skloni koje kakvim manipulacijama kao narod, država i šta ti ja znam. Međutim, kada pogledate što je razvijenije osiguranje, tržište osiguranja, imate veći obim između ostalog i pokušaja, prevara i realizovanih prevara, verovatno. Kad kažem realizovanih prevara, vrlo teško je reći pouzdano koliko ih je, jer nismo ih otkrili. Ali možemo da govorimo koliko je bilo pokušaja, jer njih otkrijemo. Pa tako, recimo, englesko tržište je poznato da se suočava sa velikim iznosom prevara u osiguranju. I kod nas toga imamo, naravno. Dobro, na sreću, mi nismo mnogo razvijeni. Vi ste spomenuli, mi se suočavamo sa tim trzajnim povredama. E sada, trzajne povrede, znate, to sad imate jedan klizav teren gdje ne znate šta je prevara, šta nije prevara. Da li je zaista trzajna povreda ili nije. Ali činjenica je da po broju ih je jako mnogo i pobuđuju osnovanu sumnju da jedan deo toga nije baš povreda, ali vi ne možete da utvrdite, znate, svi kada su u takvoj situaciji, trk od lekara, stave kragnu i kažu boli me vrat. Kako ja sad da kažem da ga ne boli? Ali je bilo je konkretnih predmeta gdje smo utvrdili mi, nadležni organi, policija, tužilaštvo i tako dalje, čak su se vodili neki sudski postupci, krivični postupci, između ostalog i protiv ljudi iz osiguravajućih kompanija koji su bili uključeni. Da, sad moraju da u plus, još je bilo tu i advokata, procenitelja nekih eksternih. Dobro, bili nekih lekara i sad da ne, vrlo istaknuti znači, mestima ali, koje smo viđali u pandemiji, ali je to, sad jest. Da ne potežem. Ja sam to prečutao, ali hvala. Ali i sve naše kompanije manje više se ozbiljno bave takvim stvarima. Mi imamo određene službe koje rade kako unutar kompanije, ali da budem iskren, to je sada ono malo čini mi se između ostalog što ste vi rekli, konkurencija i saradnja. Tako je. Mi jesmo konkurenti na tržištu. Da, to ćemo. Nesporno je. Ali mi jako i sarađujemo na način da sprečimo neke prevarne radnje, sarađujemo na način da promovišemo osiguranje gdje ćemo svi na kraju krajeva imati određeni benefit, ne samo mi, nego i naši klijenti, pravi klijenti. Dragane, ajde ovim prevarnim... Pa da, sad dopunim sam. Pa ja samo da niko to, molim ljude da to ne rade, nije fair, što budem sad ispričao. Ta čuvana trzajna povreda vrata, koja je nama jedan od najvećih nivoa šteta prilikom sudara dva automobila ili više, može da prođe ko šteta samo zato što se skenerom ne utvrđuje da se to desilo. Svaki lom ruke, gnječenje, bilo šta, imate na pregledu kod lekara, potvrdu je to tako. I taj lekar cenzor kad dobije osiguravajuće kuće informaciju, odmah isplaćuje štetu. A trzajna povreda vrata je nešto se ne vidi i lekar kaže tom što mu se povredio vrat, stavi kragnu i to onda se plaća. To imaju u Nemačkoj. S tim što u Nemačkoj su se osiguravajuće kuće isto, ovako što kaže Zoran, na nivou industrije udružile i sudsku praksu te povrede stavile na 200 evra da neko treba da dobije. A u Srbiji je to 1000 evra. Pa kad imate 200 evra da neko treba da dobije, nema prostora za podelu, što se kaže. A 1000 evra ima prostora za podelu. Tako su mi na tom nivou u problemu kao industrija. Ono što prvo teo da kažem, to je da sve kuće imaju, evo mi u generalu imamo posebno odeljenje za prevare. I mi smo uložili u posljednjih 10 godina ogromne pare u softver, imamo onaj takozvani Red Flag sistem, to se tako zove. Nije tajna pa mogu da kažem, zato što nas izbjegavaju ti preveranti što se kaže, zato što nama taj Red Flag sistem izbacuje sve sumnjive događaje koje su u kompaniji dese na nivou prijave šteta u situacijama, to se logaritam nahrani, u situacijama koje su čudne. Tipa, u tri ujutru se sudare dva vozila gdje je bilo 9 ljudi u vozilu, uvek vozilo male i visoke vrednosti, gdje je malo vozilo razbucao neki Jaguar i tako te stvari. Tako da ljudi to ne znaju koji to prave i onda mi imamo sistem eliminacije i onda beže od ljudi koji to rade i traže neko novo društvo, onda se mi međusobno čujemo, pomažemo jednim drugima jer nam je cilj da industriju dignemo na viši nivo, a onda da se borimo na višem nivou, a ne da se borimo u blatu. Mm-hmm. Tako da, tu nisu dogovori, nego ideja da se podigne cijela industrija gore i onda se ne poznajemo. Dok se ne podignemo gore, glupo je u blatu da se ne poznajemo. Mm-hmm. Tako da se onda svi iznurujemo i mučimo i trošimo energiju. Da, da, da. Dobro, evo sad dođemo do ovog centralnog pitanja, kako i glasi naš
naš panel kako osigurati dobru strategiju i suština je u tome da ste vi konkurenti praktično na tržištu, a istovremeno imate i zajedničke interese. Pa me onda zanima kako vi kad pravite strategiju, svako od vas pojedinačno, odnosno vaše kuće, a obično su isti portfolio usluga ili bar sličan ili neka, dodate neki začin, nešto što će vas razlikovati i dati prednost od drugog. Koliko ste vi konkurencija jedni drugima, a koliko ste saradnici? Evo, od Zorana pa... Pa da vam kažem nešto, evo, među ostalog, slušajući danas izlaganje i uvaženih prethodnika, bilo je tu par pitanja, čini mi se ono što bi čovjek mogao da kaže, pitanje za milion dolara. Jedno je po takvih pitanja i ovo vaše pitanje. Mi svakako jesmo konkurencija i sve naše kompanije rade, sada je trenutno 16 kompanija, čini mi se, koje je aktivno na tržištu osiguranja Srbije. Tražimo svoje mesto pod suncem i ciljevi su nam manje više slični, da rastemo, budemo bolji, efikasniji i tako dalje. Sa druge strane, tržište osiguranja Srbije je poprilično nerazvijeno i mi već unazad ne znam koliko vremena pričamo na tu temu. Ta nerazvijenost je naš zajednički problem. I nerazvijenost tržišta, mi sad možemo pričati iz različitih aspekata, šta je neophodno tu uraditi, ali nešto što je suštinski, mi treba pođemo iz svog dvorišta. Da kažemo gde smo mi odgovorni, šta mi treba da uradimo, da bismo